Na taj način štitite i sebe, svoj život, jer ste poprilično istorija. Ja ću sad pročitati samo evo jednu izjavu koja se mogla ovih dana čuti. Lider Lige Nenad Čanak je ovako rekao povodom mitinga Srpski marš u Novom Sadu. Ako režim ne zabrani njihovo okupljanje, nacističku gamad treba zgaziti i izbrisati jednom zauvek. Pozivam vas da se obračunamo s tim karcinomom društva pre nego što do kraja metastazira. Pa dobro, to je njegov... Je li to poziv na linč? Da, naravno, ali to je njegov... Oni su se osilili, oni vide da oni mogu da pozivaju na ubistva. Nije to njemu prvi put. Kad nekog pustite jedan put, on će to ponovo. Znači sad podnećemo krivičnu prijavu. Jeste vi nekog pozivali? Podnećemo krivičnu prijavu zbog toga što ne vidim drugi način da... Znači to što ću ja njemu da odgovorim ne znači ništa. Dobro, kako ali tim ljudima se mora reći ne možete to da radite. Ako ćete to da radite i ako zakona nema, pa dobro, onda ćemo se nositi na nekim alternativnim metodama. Ali ajde vidimo da iscrpimo sve moguće poluge sistema, da vidimo da li postoje uopšte poluge sistema. Znači, da li je moguće da ja tužim ili podnesem krivičnu prijavu protiv njega zato što poziva na nasilje. Tada, kad je on to izjavio, skup je bio legalan, posle je on zabranjen, ali tada je bio legalan. Znači, to je, u suštini, oni su tim svojim pozivima napravili takvu atmosferu da je policija bila prinuđena da skup zabrani pod izgovorom da su mogući neredi. Pa nisam ja bio uzrok... Da li ste pozivali, da, mislim, kako je, osim ovog što imam Srpski marš, Novi Sad, 7. oktobar, Marš za jedinstvo Srbije, jeste vi pozivali na... Pogledajte, evo, jedan mudar čovjek je rekao, reci mi ko su ti neprijatelji pa ću vidjeti ko si. Ne znam tačno ko, ali nije bitno. Kad je mudrost, onda je mudrost. Da vidimo ko je, znači imamo Ligu, imamo LDP, imamo G17, imamo... I onda prosto čovjek bude ponosan. Super, odlično. Mislite ko vas napada? Pa nisam ni očekivao da će nam aplaudirati, jer taj marš je u stvari treba da podsjeti autonomaše na Jogut revoluciju, izgleda su pozaboravili, davno je bilo, pre 19 godina. Znači, mi smo želeli da iznesemo tog dana srpske zastave, zastave Srbije, da li sa grbom državne ili narodne, kao što je ustav one trobojke naše prelepe, i da pokažemo da su to zastave koje će se vijoriti u glavnom gradu Vojvodine još uvek autonomne pokrajine, mada oni zagovaraju da bude republika u programu, što je protivustavno. Oni u stvari treba budu zabranjeni kao organizacija, jer pozivaju na rušenje ustavnog poretka. Znači, u njihovom programu piše republika, nisam to ja izmislio. Važi za, ali to je protivustavno. I htjeli smo da pokažemo da oni svoju krpu, onu zastavu, takozvano Vojvodine, što je doneta neustavno, mogu da okače kući. A da u Srbiji treba, ako je ovo i dalje Srbije, to je Novi Sad, ako je i dalje Srbije, da se vijore srpske zastave. I u stvari problem nastaje što je to šta, srpski marš, a ne vojvođanski marš? Problem nastaje, da, dobro. Oni su bili inicijatori kampanje, znači krenuo 021, setili se Himmlera. Zašto Himmler? Pa sam ih tužio. A zašto Himmler? Malo mi je to bilo čudno. Po čemu bi se, zašto bi se slavio Himmlerov rođendan? Ja ne mogu da uzmem kalendar i da gledam ko je rođen, koji dan, da li se slučajno, da je Bože, nešto desilo na taj dan vezano za nacističku Nemačku, fašističku Italiju, ne znam koju državu iz Drugog svjetskog rata, ili se nije desilo i da na osnovu toga potrefilo sve to Putinov rođendan. To što ste čitali, to je bilo u šaljivom kontekstu. Ne slavimo mi Putinov rođendan, nego je to bilo onako... Odgovor na Himmlerov rođendan. Da, ja sam jednostavno pogledao da vidim, ajde vidimo šta, ja sam pogledao, tu su svašta dešavali između ostalog i ubistva one novinarke, Ane, pa sam to na svom blogu, pa sam oni kao, taj kontekst šaljivim se nije svidio. Pa ni meni se ne sviđa njihova šala sa vojvođanskim pasošem. Ne sviđa mi se, ja nemam takav smisla za humor. Recite mi, malo pre rekli se Srbija ne pripada Srbima. Ja ne osjećam da pripada Srbiju. Ako neko vama uskraćuje u sudu koji je
sud koji je osnovala Republika Srbija, Skupština Srbije bira sudije. Ako neko vama uskrati vaše pismo, što je jednako sa jezikom, onda vi se osjećate prilično potlačeno, prilično, razumete? Nije prijatno. I onda kad vi tražite u podnesku, ajde, možda je zabuna, možda nisu imali fontove, bože moj, a oni vam ne odgovore, pa onda vi opet, pa onda vi i usmeno tražite, pa onda oni vama namerno da vam pokažu da su jači i presudu onako na latinici, da vam pokažu čisto slabiji si i ćuti. E pa neću da ćutim. Jer ako ja ćutim, sutra će moje deca da ispaštaju i sa Srbima je gotovo. A recite mi, sad na tribinu da se vratimo na Filozofskom fakultetu, tamo je postojala tribina. To je vrhunac bio nepravde. Zašto mislite, vi ste udarili tamo nekog išamarali, ljudi imaju pravo da govore? Ja sam bio isprovod. Šta se dešavalo? Poenta je u tome da su ispred te bitange sa šipkama, noževima, napadali ljude. Ko su ti koji su sa šipkama? Pa gledajte ovako, tu tribinu je organizovala nelegalna organizacija AFANS, koja je u stvari omladina lige. Recimo taj Petakov, on je bio i odbornik lige, član je lige. On je Čankov, da ga nazovem, mali od palobe. Čanak ga simpatiše i ponekad ga čak i citira i tako. Svi znaju to u Novom Sadu, on je nije, Novi Sad je mali grad, svi se mi znamo i od ranije i ja sam s njim i pričao i ranije i sa svima njima. Međutim, oni su tada to organizovali političku tribinu na fakultetu. To nije dozvoljeno, po zakonu univerzitetu. Dekanka je trebala da odgovara, naravno da nije odgovarala. Sa kojom temom? Tema je bila fašizam u Srbiji, pa su oni lepili one nalepnice sa Dražom Mihajlovićem, koga streljaju okej. Imali su oni razne akcije, bando crkvena kad su lepili nalepnice na automobile crkvenih velikodostojnika i na ograde tamo na Vladikin dvor su šarali i svašta. Tako da nije to bezazleno. Dobro. Sad vezano za tu tribinu, znači kad je Perović, čuveni Perović, mi ne upadamo. Slobodno dolazite. Mislim, nisu upali ni kroz prozor, ni kroz krov, ni kroz odžak. Jednostavno, to što sam ja osjećam godinu dana, to se odnosi za verbalni delikt, jer sam se ja obratio Peroviću. Šta ste rekli Peroviću? Koji je profesor? Za one koji ne znaju. Rekao sam da truje omladinu. Uvredio sam ga da je komunjara, što i jeste. I u tom, ja sam tamo reagovao žustro, jer sam stvarno bio iznerviran ti momci što dobili napolje. Kasnije izboden jedan momak je jedva živ ostao. Koji momak? Čiji? Pa to je neki Srbin iz Temena koji se tu našao. Oni su ga napali, valjda imao crnu jaknu, pitaj Boga šta je tu bilo. Napali su ga i izboli nožem, on je jedva ostao živ. Oni su probali, novinari to pripišu nama, na kraju to palo u vodu. Tako da... Je li neko odgovarao zbog toga? Ne, nije uputio s jednog maloletnika koji je jadan sve na sebe preuzeo odgovornost, da je on izbo 4 ljudi, što ne znam. A čekajte, 4 je... 4 je izbodeno, jedan je teže povređen, znači probodena su mu pluća, šta li već. To se dešavalo nakon tribine, nakon što ste vi otišli? To se dešavalo nešto toga nakon, nešto toga pre, razumete?